šta je poenta priče? Mi sad krećemo na plažu Đipe Avantura. Vjerovatno imamo neki kilometar pešaka da idemo. Plaža je bukvalno kroz kanjon, pa onda do plaže, onako originalna fora. I mi smo se odlučili da dođemo, znači putovali smo od Orikuma nekih sat vremena, 30 i neki kilometar. Parkirali smo auto i sad smo se spakovali, evo cijela ekipa je manje više tu. Evo ovdje i mi krećemo polako do te plaže. Kaže imamo da pešačimo još jedno 20 minuta do pola sata. Pa evo možda vidite kako izgleda put kojim ćemo da hodamo. Neka kozija stazica. Ćemo da vidimo kako to izgleda. Ja se nadam da će da nam se ukaže baš onako lep prizor. Kanjon je niže s leve strane. Evo ovdje Đipe Beach. Evo vidite kako to izgleda. Znaš onako baš kamenja. Nije mnogo stromo, ali ima puno kamenja. Djevojčice nam zaostaju malo, ali mi ćemo ih sačekamo. Evo dole kanjon. Snimit ćemo ceo put čisto da vidite kako to izgleda. Ali generalno jako originalna. Mislim da dole imamo jedan vidikovac da pogledamo sa kanjona. Inače ovako čisto malo da kažemo, ne znam koliko je to zanimljivo. Smještaj smo našli u Orikumu. Onako jedno mirno penzionersko mesto. Za sve one koji baš ne vole samo smještaj plaža. Naša preporuka je da ovako kao mi sednu u auto i krenu u avanturu. Jer bez avanture nema ni... Najbolje vam je mjesto Volga i Saranda i Crta. Tako je, Saranda. Bili smo prošle godine u Sarandi i oko Sarande baš ima mnogo dobrih plaža. Ko voli tako malo divlje plaže, naša preporuka. Koliko smo ih obišli, jedno 10-ak, ali stvarno su sve vrh. Ako imate manju djecu, možete da skratite u Valonu. Tu je baš plitko. Jeste, to što kaže Nidža, plitko. Metar dubine, 100 metara dužine. Malo ćemo da skrenemo s puta da pogledamo vidikovac. Evo ovdje jedan vidikovac, da vidimo kako to izgleda. Evo možda vidite kako to izgleda. To je kanjon sve. Evo ga. Kako dobro izgleda. Tebi malo strašno. Jeste, malo više. Kako dobar pogled.
Tu je put za džipe plažu. To je dobar put. Pogledajte kako to dobro izgleda. Samo što treba sići da... Evo nastavljamo dalje, malo smo odmorili, pili vodu. Čujemo ljude kako se kupaju, dave u vodi, vjerojatno mnogo dobra. I odavde deluje, mnogo dobra. Znači, pogledajte, plaža top. Ali sam put je stvarno težak. Znači, sve vreme silazimo niz ove stene. Ok, siđi ćemo, a kako će da se vratimo? Ne. Ljudi, ja sam se umorio. Ako ovo uskoro ne bude, ne znam što ću. Mada deluje da je za jedno pola sata stiže. Evo nas na toj famoznoj plaži, takozvana Džipe. Plaža je top! Možda vredi svaku paru i svaki mišić naš istegnut i zapaljen, upaljen. Nadajmo se da se isplatilo ovo pešačenje, da smo mogli kolima. Wow, voda je top. Evo ljudi, plaža. Stigli smo napokon. Mada sad se plašimo kako će se vratiti. Jer smo isplašili snagu za dolazak. Poenta priče što smo imali auto koji je možda mogao se spustiti ovdje, ali mi smo ipak upotrebili naše noge.